odmora? Vidite, Australija posle dana odmora igramo utakmicu u istom terminu kao i u ovom terminu, tako da nemamo dovoljno prostora i dovoljno treninga. Mislim da ćemo da radimo mi svaki četvrti dan praktično, bez obzira na sve napore koje iziskuju utakmice na svetskom i prvenstvu, kao što prije, mi ćemo sutra prepodne da imamo jednu teretanu, da treba igrači da obnove svoje aerobne kapacitete, da bi uspeli da održimo visok ritam igre na ovako teškom takmičenju. Imaćemo popodne trening, a već na dan utakmice, verovatno da bi zadržali energiju, imamo neki trening negde rano oko 9 sati, to je neko u našem vremenu, nadam se da smo adaptirani 8 sati, tako da verovatno kako sad stoje stvari da nećemo trenirati na dan utakmice. Gledao sam Australiju, gledao sam i sinoć protiv Argentine, mnogo igrača poznaje, neke sam i trenirao. Mislim da, ja uvek kažem, čeka se kad će bum, kad će Australija da eksplodira. Pokriveni su apsolutno od pozicije playmakera koji imaju jako dobar stil do pozicija 2-3 koji su izuzetno talentovani, imaju igrače, specijalce koji, kao što je Gibson, recimo, koji će odigra jako agresivnu odbranu, imaju igrače visoke 2-5 i više na poziciji 3, jako dobru prednju liniju koja im je možda i najkvalitetniji deo tima, uključujući Nilsena, Andersena i Marića. Tako da, ono što sam juče, baš sam sedeo sam sa ovim asistentima i sinom, da je rekao, igraju dobro, vode 14 razlike, rekao, Argentinci će opet ih izvačariti, opet su ih izvačarili na caku, i da nešto im tu nedostaje, ali mislim da sigurno su tim koji kvalitetno zaslužuje i iskustvo, oni imaju jako mnogo iskusnih igrača, godinama rade zajedno, godinama su investirali u projekte, bili su ubedljivi svetski prvaci i sada to daje određene rezultate. Očekujem tešku, neizvesnu utakmicu, ali mislim za razliku od utakmice sa Nemcima ćemo biti daleko spremniji i da ćemo da odigramo jednu dobru takmičarsku utakmicu. Mi smo, sem Krstića koji je za sada imao neke probleme, Marković imao juče jedan udarac teži i imao je čak neplaniranih 41 minut odigranih sa dva produžetka. Zato i želimo sutra da napravimo jednu kvalitetnu teretanu, da ćemo da probamo tom teretanom da i mentalno i fizički osvežimo tim i nadam se da neće nešto nepredviđeno da se desi do same utakmice. Mislim da ćemo budemo spremni za utakmicu u Australiji.